Svaki stočar mora da bude i ratar, jer jedno bez drugog ne ide, kaže naš sagovornik Branko Ružić iz Sutjeske, koga smo sreli na njivi usred posla. Kako to obično na selu biva, i Branko je od dede i oca nasledio zanat, pa je zajedno s bratom nastavio da se bavi ovim poslom. Imamo oko 300 grla krupne stoke, što bi rekli, krava, junadi, tako, i 250 hektara zemlje obrađujem. Oko 50% ide za farmu, 60%, a ovo ostalo ide, prodaje se kukuruz, pšenica, suncokret i tako. Tokom leta je ovaj deo Banata pogodilo strašno nevreme, a poljoprivrednici se još uvek bore sa posljedicama. Mi smo imali elementarnu nepogodu koja nas je, znači, uništila. Na ovoj parceli je bio kukuruz, tu je bilo oko tona i po hektaru kukuruza. Znači, generalno, sutješanski atar je uništio grad. Nevreme je grad uništio. Znači, suncokreta nije bilo 100 kila po hektaru. Kukuruz, pšenica je djene. Znači, bilo je malo pre toga kiše neke, ali nešto smo izvukli. A ovo ostalo je katastrofa. Što se govedarstva tiče, na farmi našeg sagovornika, usled prilika, prešlo se isključivo na tovno govedarstvo. Mi smo se bavili pre mlečnim govedarstvom. Znači, imali smo oko 2.500 litara mleka na dan. Pošto je to postalo svaki dan minus, znači, u tom mlečnom govedarstvu, nismo mogli da izdržimo to i prešli smo na sistem krava-tele. Znači, rasa je Angus ili Muzin, gde vidimo u tome neku budućnost. Znači, a u mlečnom govedarstvu ne. Nismo htjeli da uništimo grla, jednostavno zato što smo došli do njih mukotrpnim radom i mukom i znojem, ne samo mi, nego naš, rekao sam, i otac i deda, tako da smo prešli na taj sistem krava-tele. Imali smo izmuzište, znači, sve smo imali, znači, imali smo izmuzište, liga boksove, sve je to bilo, farma koja je savremena bila, ali smo morali jednostavno da prestanemo, nismo mogli, propali bi skroz. Znači, da ne bi sve prodali na dug, mi smo prešli na taj sistem krava-tele. Lakše je za rad, ne treba radnika toliko, znači, možemo sami da odradimo sve, da nahranimo ujutru i uveče. Šta znam, znači, jednostavno neki prirodni način držanja životinja. U čitavom gazdinstvu, osim Branka i njegovog brata, pomažu i supruge, a i deca pomalo učestvuju. Kako Branko kaže, dečaci su više zainteresovani nego devojčice. Najbitnije je ta ljubav prema životu. Da nema toga, ne bi bilo ničega. Znači, da mi taj posao ne volimo, odavno bi odustali od njega. Znači, odavno, jer to je, sa krava mora da ste non stop. O tome sam baš razmišljao pre neki dan. Čime bi se bavio da se ne bavim poljoprivredom? Ali došlo je vreme da o tome mora da razmišljamo, izgleda. Kako je došlo, znači, cene žitarica, cene nafte, ne znam šta nas sve nije snašlo. Ne znam ko će se baviti poljoprivredom u Srbiji. Nije mi jasno. Mi, stvarno, ovo je zadnji atom snage i svega da se ovo radi. Znači, ljudi ovo rade sad iz ljubavi, iz hobija, ne iz neke zarade. Znači, ne znam, rekao sam vam, pogledajte, atar je prazan. Nema nikoga. Ovdje je nekad bilo stotine ljudi, ne daj Bož da vam pozli, ovdje ne bi imao ko da vas nađe, vidite sami. Kao i većina poljoprivrednika u Srbiji, Branko misli da bi veća pomoć koju država daje mogla da bude rešenje za trenutno stanje u poljoprivredi. Mislim da država treba da pomogne malo, ne malo, nego da pomogne poljoprivredi, da te subvencije, da to bude kao u državama u regionu, ne moramo mi nešto, ne bude. Znači, Bosna ima bolje subvencije od nas, Hrvatska ima, Rumunija ima, svi imaju bolje subvencije od nas. Cene su im proizvoda sad skuplje nego kod nas. A repromaterijali su jeftiniji, nafta jeftinija. Znači, mi ne možemo biti konkurentni s njima, nikako. Na pitanje šta bi preporučio mladima koji žele da se bave poljoprivredom, Branko uz osmeh kaže da stisnu zube. Ovo je lep posao. Jezda je težak i naporan i rad non stop, znači, rekao sam vam, lepo je to sve, ali bez ljubavi nema ništa. Mislim da ovdje je ostalo samo čista ljubav i koji iz hobija radi nešto tako malo. A što kažu, da će Bog, valjda će biti bolje. Mislim, to je, ne znam šta još, znači, imamo problem, eto taj, svi mi generalno, to da, znači, sa tom državnom zemljom.
Znači, mi smo u problemu da ne možemo da platimo državne, zakup državne zemlje. Da smo tražili da nam naprave reprogram ili neki nešto da urade. Da smo u problemu, ne možemo da je platimo. Ne možemo da, čak su, kod nas je i doneta elementarna nepogoda, proglašena elementarna nepogoda. U opštini Sečan, gde i ništa se ne dešava, ne znam. Znači, samo se bojim da nismo ostavljeni na cedilu. Znate. E sad, ne znam šta da vam kažem. Problem je veliki, veliki problem. Znači, ne znam, rekao sam ni sam, ne znam kako bi se to rešilo. Sad kad razmišljate onako, ne znam kako bi se to rešilo. Može, za sve ima rešenje. Ali to treba dobro da se sedne i da se da se vidi šta da se radi. Inače, srpski seljak će da nestane. To 100%. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.